Jednom je pisac i sam boravio na ovom brodu kao putnik. Sedeo je na palubi zagledan u plavetnilo Jadrana mora sa Jadrana broda. Putevi su im se ukrstili ponovo posle više decenija na drugoj obali Velikog okeana, Piščevu prolazu, a njegov brodski već završen. Teškim sidrom zaronjenim u memljivom ulju jezera Ontario služio je svoje posljednje godine. Našli su se jedan naspram drugog. Piščev pogled je klizio uz brodski trup prema njegovoj gornjoj ivici, na kojoj je i dalje latiničnim pismom četvrtastim muškim slovima pisalo Jadran. Prošli su ga žmarci nostalgije, kao da se sreo sa dragim rođakom koga je teško bilo zagrliti. Na brodu, mada sad prefarbana belim, još uvek onako drsko stoji ista zvezda petokraka, kao jasan svedok da je bilo nečega i pre ovoga danas i da se tragovi toga ne mogu tek tako izbrisati. Jugo nostalgičari rasuti po svetu, koji svrate u ovaj grad, zastanu sa knedlom u grlu i fotoaparatima. I ovde, u drugoj i najvećoj zemlji na svetu, o kojoj smo prva saznanja stekli čitajući Hijavatu, stoji jasno podsjećanje na bajku u kojoj je davno na brdovitom Balkanu postojala baš čarobna zemlja, neponovljiva, kojoj slične nema i ne može je nigde biti. Jadran je doplovio iz tog vremena kao podsjetnik da ništa ne započinje sada, već da sve ima neki drugi raniji početak, a da kraja nema, kako sasvim tačno reče jedno dete u knjizi Olovka piše srcem. I baš može biti simbolike neke radi, na tom mestu počinje najduža ulica na svetu. Ulica se smestila u davno prokrčenu trasu drevne staze Huron-Indijanaca. Oni su prvi probili ovaj put, prostran i raskošan, obavljali svečane obrede slaveći svoje bogove. Kasnije su i oni otišli u neku svoju istoriju i zamenili su ih prvi beli istraživači i trgovci krznom. Proširivali su stare i krčili nove puteve, otkrivali su netaknute kanadske predele, ucrtavali ih u najstarije poznate mape Kanade. Kasnije su britanski osvajači na ovoj trasi izgradili vojni put za osvajanje novih teritorija. Young nije ime nekog indijanskog poglavice. Ime ulici je dao guverner Kanade, oficir britanske vojske George Simcoe, krajem 18. veka. On je gradio puteve, sprovodio reforme i osmišljavao novo lice pokorene zemlje prema modelu one iz koje je došao. Ulicama bi rado davao imena svojih nadređenih starešina, tako je Sir George Young, tadašnji ministar rata i njegov prijatelj, dobio ulicu i menjakinju. Umjesto potomstva koje nije imao, za njim je ostala ulica, zaista dugačka, da čuva ime njegove plemičke loze. Lepo, Natalija Mihajlović, moja i vaša gošća, poštovani gledalci iz Beograda, dobro jutro. Dobro jutro, Renko. Dobro nam došli. Hvala, hvala vam što ste me pozvali. Ovo je tek izašlo iz štampe, još je vruće iz štamparije i ovo mi je prvo javno pojavljivanje. Drago mi je, čestitam naravno. Hvala. Hvatači snova, zanimljiv. Jeste, to je na neki način aluzija na hvatač snova, koji je jedan predmet koji drevni Indijanci od davnina prave. Od vrbovog pruta se pravi idealan obruč i u njemu se plete ova mreža od konjske dlake u obliku paukove mreže i legenda kaže da ovo treba čuvati negde kod prozora da bi noću ovaj hvatač snova lovio te loše snove i zarobljavao bi ih u ovu mrežu, a dobre puštao kroz otvor na sredini i ujutru bi sunce spržilo te loše snove. Znači, htela sam da to na neki način bude simbolično najavljivanje šta će biti u knjizi, znači, jer većina priča se i odnosi na Kanadu, odnosno na ljude koji su tamo našli svoj dom. Inače, sama knjiga je zbirka priča o modernim nomadima, o ljudima koji su u potrazi za boljim mestom za život i iz različitih razloga otišli u neku drugu zemlju da tamo potraže svoj dom. I to jeste kolaž
iskustava ljudi koje sam ja upoznala boravići u nekim drugim zemljama i putujući po svetu, iskombinovan sa mojim ličnim iskustvima i naravno ukrašen maštom. Mnogo toga ste proputovali, obišli, tako reći, ceo svet, pa otuda i iskustva da nešto... Pa ceo svet nisam, ali dobar deo sveta jeste. I na tim putevima i boravcima sam upoznala dosta ljudi čija iskustva su me prosto navela na to da razmišljamo o ideji kako su seobe u stvari jedna neminovna i možda česta pojava, odnosno da seobe uvek postoje i uvek će postojati potraga za nekim novim mestom za život i da se one ponavljaju od uvek i da će se verovatno uvek i dešavati. Mi smo na neki način i potomci nekih koji su se selili iz drugih delova sveta, a i preci nekih novih generacija koje će se opet seliti na nova mesta. Jel očekujemo promociju, jel se nadate, ste promišljali? Promocija će biti, nadam se, u maju, pre godišnjih odmora. Obavestit ću vas, televiziju Pazove ću obavestiti da... Razmišljajte malo da malo izađete iz grada, iz Beograda malo. To bi bilo lepo, naročito po Vojvodini bih volela da se knjiga promoviše, jer ima i priča koje se odnose na ljude odavde i na neke istorijske događaje koje jesu pozadina ovih priča, jer uglavnom istorijske okolnosti su mnoge emigrante i naveli na to da otputuju na druga mesta i da žive. Kažete u knjizi da još toga ostalo je neispričanog. Čitaće se u knjigama koje slede? Jeste, pa radit ću na tome, naravno. Znači, bit će još priča? Pa sigurno. Ili ima neka da vam je posebno draga, da ste se eto tako vezali za nju ili su vam sva deca da... Pa eto, ima jedna koju sam stavila kao poslednju za kraj, a koja na neki način definiše ideju svega ovoga ispred, a i pisana je u prvom licu, tako da se može reći da je baš moja. A ćemo da je čujemo. Ona se zove A ja i glasi: davno, pre više od 15 vekova, gazila sam nespretno po škripavoj snežnoj prtini nogama umotanim u krpe od grube kudelje. Bila sam nešto starija nego sada. Sneg je pomalo kopnio na obroncima pitomih Karpata, koji su se prostirali celom širinom horizonta. Pojavljivali su se prvi kukureci i zastadoh da ih naberem. Naši muškarci su odavno odmakli na konjima. Probijala sam se vijugavom, dobro utabanom stazom, prateći kolonu ispred. I onda odjedno sam ugledala put i znala sam da je pravi, ali ne i kuda vodi. I evo me, još uvek hoda. Lepo. Čigo je stao? Čigoja je izdavač, jeste. Mi smo to, su izdavači Čigoja i ja. I to je bila stvarno divna saradnja. Da, je li to taj znak? To je taj znak. Savjetujemo gledalcima da i oni imaju svoje hvatače. Da, sigurno. Snova i kako ste rekli, kroz ovo odlaze ti... Ne, kroz ove se propuštaju dobri snovi, a ovdje ostanu zarobljeni. Zarobljeni loši i ujutru ih sprži sunce. Bravo. Natalija, hvala lepo što ste bili gošće. Hvala i vama programa. Što ste me pozvali. Želim vam puno uspeha i nadam se da je lepoj promociji, ako ne u Pazovi, onda u okolini. Sigurno, da možemo i volela bih da dve knjige poklonite vašim vernim gledalcima. Javite se, poštovani gledalci, 310 011. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala i vama.